ovako malo. A, pa što ovo je mini pizza neka. Bože dragi. Pa nisam ti to bolan rekao da mi dadneš. Ja sam mislila da će doći volka pizza. Ajde kamerman za mezi, bujrom. Ajde. Nisi ti meni svako, ipak ti mene snimuješ. Ajde. Joj, bujrum. Joj. Hajde, draga majko, jest ugrijalo, šta je ovo? Neki dan hladno, zimsku jaknu sam obuku. Gledaj, sad sa suncobranom moram hodat po avli. Da me kakav infarkt ne možda ni ne bi spucao u glavušu. Da ne bi dobio mozgen u glavu. Jes vruća, a ništa mi se ne pravi jest. Bome, mogu sam ja na ruce bit gospoda, bit čaršija. A ja, ne sam da ja kuham i tamo spremam. Sam ne znam je legla plata, majko draga. Sad je kraj mjeseca, trebam provjeriti. Da vidim, imam. Pa sad naručit fino, da se ja počastim ko čovjek. Susedi legla plata, jaja! Nema to, kad ja dobim platu, svi moraju znat. E, jedne mi se pica, ali bosanska. Nisam picu jeo, ima 3 godine kako treba, ova najmaština ubi sam makarona, jede mi su hljeb. Zato sam se udeblio ovako. Da nazovem ovoga Čiku. Zvonio. Neku muziku pustili, pa nisam došao u Mežestik. Halo, nešta priča sad. A, treba dopun kredita, ja. Dobro, dobro, Buna, hajde, prikini. Ja, prikini. Vidio ovo, majku, jest dosadno. Evo, zvonim. Halo, kako je? Pa eto, vruće, bome, ništa mi se ne pravi jest. Bili ja mogu šta naručit? Ja? Sat vremena. Daj ba malo ubrzaj, bit će na kafu, makar 20 fininga, ko će čeka, živ bio ne bio. Hajde, Boga ti požuri. Pa ja meni, znaš ko sam ja, ne treba ti govorit, pa ja sam stalni gost. Kad je plata, pa ja. Dobro. Ej, ovako, daj molim te picu jednu domaću, ali Boga ti stavi suhog meca, ne moš četit na meni. Ne moš četit, stavi sira svega, ma nek bude kila u njoj, pa ja. I može jedan konfrit. I mora jedan sendvič, onaj Twistens. Ja. Pa dobro, nekad fino zapeče ono meso. Pa znaš meni kako treba, ne moram ti govorit, pa ja. Evo me sav znoj oblio dok sam ti rekao šta mi treba, Bog ti dao. I mora jedna kola da se kolira malo. Ja, i Bogat požuri, umirem od gladi. Nije mi dobro, ugrijalo, sine. Ja, dobro, ajde, naš adresu. Pa tresa je moja ona standardna. Pa ja, haj živ bio, hajde vidimo se. Ej, uzmite tam po čašu vode od mene. Hajde. Stigla hrana, idemo da jedemo. I to sam u bazin sebi stavio. Ja. Ej, ja sam firma, nisam ja kiosk. Pa ja. Joj, što me hladira, hlorka me. Joj, majko draga, gledaj ovo, ja ljepote. Joj, ja ljepote, majko mila, al me kolira, sine, joj, ovo sam čekao 21 dan, al sam dočekao da se izgotivim u svom bazenčiću, joj, pa šta je ovako malo, a, pa što ovo je mini pizza neka, bože dragi, pa nisam ti to bolan rekao da mi dadneš. Ja sam mislila da će doći volka pizza. Ajde kamerman za mezi, bujrom. Ajde. Nisi ti meni svako, ipak ti mene snimuješ. Ajde. Joj, bujrom. Joj. Pa biži tamo, daj da jedem. Šta me smetaš. Joj. Joj, što voli miris pice, majko draga. Joj, ekologija. Joj, vidi ovo. Sine. Joj, jagotive, jao, samo vi gledajte, to svaka čast. Ekologija u punom sistemu. K-
kasnije ćemo to skloniti. Gdje kamerman uzmi, nemoj se stiriti. Jes da je mala ovo, nisam ja očekivao da će voliš nabiti. Joj. Mm. 16 jezika govori, 17 muca. I mrtva bi ustajala. Joj, al me klorira. Joj, al me hlodira. Jezda je mala, ali ukusna je. Tanka je, što ja volim. Ne volim ja debele pice. Više se ovaj 100 nosa. Kućeš bolim. A joj, sine, i mrtva bi usta jela. Joj! Gdje ćeš ti, hajde, bješ, bješ, čime? Mi bembeli inače ne volimo da jedemo. Mi smo zraka ovako krupni. Joj, ali me pomfretiše. Ne mora se sad kako gotivit malo, a da bude gotiva, nikako. Joj, majko draga. Da sad moram odvrnu musku ovdje, tandrk, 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 tandrk. Joj, mala moja, hajde i ti sa mnom da jedemo zajedno. Jes dobra. Inače mi često ne jedemo ovakve stvari, ali eto. Kad se ovako hoćemo gotiviti, mi se gotivimo da to na nešto liči. Da, da. Jako će. Neki red da smo mi seljači što jedemo, briga me. Svi živi jedu i snimaju se, nemam ja problem od tega. Joj, nemoj da ispadaš mi u vodu, evo meso mi ode u vodu. Nek jedu ptica. Malo hajra, imaju ptica od mene. Jao, jes ovo fino ovako na izgled. Mogu ti reći da je ovo predivno. Bome gotiva je malo reći. Pa vidjela sam, nisi svoj da je. Daću ti otkaz, kamerman. Samo me izazivaš bez veze. Otkaz ću ti dat, od 6-6. Ja mislim da se ovako ni Tito nije gotivio ko mi. Gdje je Sejo Brajlović da nas vidi? Ovaki. Dole se hladimo, a gore se znojimo. A nema tebe da mi budeš sve. Joj, zabole me noge čučeću ovdje. Joj! Moram ovo probati. Ovo je par excellence. Ovo je izvršno. Dugo nisam ovako nešto jeo. Bio sam pozvan neki dan, ali nisam ponio kameru, nažalost. Bio sam pozvan na jedno druženje. Na kojem je bilo sushi. Možete vjerovati ili ne, sushi. Zadnji put od Kineza kad sam jeo sushi, onaj se bio pokvario. Ali ovaj je bio sushi, znači boli glava domaći. Znači maksuz osoba je ta napravila sushi. Dugo nisam nakon nešto lijepo ukusno jeo. Iako sam imao predstavu za sushi da je to fujčina živa, ali ipak sam onaj promijenio mišljenje. Joj, ali me sušira, ali je bilo druženje, boli glava, šteta što nisam ponio kameru. Onaj.
A dobro, neki ljudi se ne daju snimat, baš nisu. Ko moj kamerman ovako, ne da se snimat. Glumi neku facu, znaš, burazeru, dok ja ne zagalam jedan dan, uzmiš čap u ruke. I to će moći tako da mora da budne. Mi ne pijemo alkohol, ali zato pijemo kolu. Iako joj nije ni ona zdrava. Joj, kamerman. Pa ćemo nekad drugi video snimat neđe u restoranu kako mi jedemo ovo. Ali ovaj sudar ne bude nova pizza, stvarno nisam dugo jeo ovako dobro pizza. Još da je bila gratis, bilo bi onda alhamdulillah ovako. Fino je se izgotirat, ba ljudi, nemojte odmah, kad bude, ja znam da će neki vikat, vidi djete, vidi ga šta jede, vidi ga šta jede, pa moram si ja nekad si ne izgotirat, ne mogu ja samo jes makarone i paščetu. Ovo jednom u mjesecu, a kak gotiva više nema, sad kad platim račune, aj ti majke, tačno me stid novčanika nekad, ali eto šta je, ne treba kukat, nikad ne treba kukat. Nema mi sad inspiracije šta da kažem. Da mi kakav infrak ne srefi. Vidio na budala radi tam, Bože, sačuvaj na ovoj suncu. Pa to može samo u Bosni. Dosta mi je kuhanja. Pa preko leđa malo, opa cupa. Op, op. Nemoj, bala, nemoj, nako mi je... Joj, Bože, dragi, imeli, joj. Što bi ja tebe... Joj, da mi nisi sestra, tačno bi znao šta bi s tobom. Šta bi? Drum! Da te ne vidim više. Popi mi mozak moj. Je li ono žuto, plavo, bježi od njega na kilometar, moj sine. Joj! Jak sam onda bio u onome restoranu. Da sam išao u Zagreb. Joj, kad je čovjek seljak bolan, pa to dođeš, pa ti ne znaš ujutro na doručak. I ono sine švedski sto. Jaja, švedski sto! Ja sam došao, vamo su klupe, ono poredani stolovi, i ono, ide na jednom stolu sve. Sad ja kontam kako ću ja, Bože, ovo uzeti da jedem sad. Nisam ja nikad, ni znao šta je taj švedski sto. Ono, ko doručak ima namaza, ima salame, ima ovo, ima ono. Nema šta nema. Kako god ja skontam, kako ću ja sebi izvadit to, da jedem. Ja, a ja sam, tu nema, ja prvi došao, ko ja izgladim ujutru u 7 sati, hajde idi jedi. Idiš deri. Probudi me stomačina ova moja. U stomakom igra kolo, Žikin odglad. Ja, gledaj, pa to ovo, pa ono. Ko, ba prava na bosanska seljačina, to nema, nisu njama dali džaba taj epitet da smo mi seljaci. Ja šta ću, ja uzmem na jedan oval i pred sa sobom. I na sto, op. I kad sam se naju, vratim onaj oval tam. Počeli ljudi dolaz gledaju šta ja jedim. Ja uz oval suhog mesa i pred sobom. Bez sljeba, užeži mehaga. Kad je džaba i sirče je slatko. Narod gleda, veli, ja ove budale, još neki stranci gledaju mene, veli, šta li ovaj. Još nešta priča na njemačkom, ja ga niš ne razumijem. Ej, rekao, živa moj Hitler jaran, brkica 100 godina, i on je bio čovjek. Ja šta je? Joj, ovako doživotno, valja preživtovi prvi 100 godina, ostalo kako bude, Boga mi. Nemoj, bolan. Pa što to radiš? Eto, što to radiš? Sad si me iživcijala, sve što sam ovo pojio, moram opet jes kolo. Evo, stresem se sam, ko Banja Luka, 69. Ja, jesam se ismio. Ja tako često spomenem to Banja Luka 69.
I onom videu tamo jednom ja rekao, preko 30 zgrada, ko Banja Luka 69. I kaže žena, ja sam ošla na Google Maxu da vidim šta je to bilo 69. Bože drag, danas insan ne more ništa reći, odmah ga svi kontroliraju. Kontrolišu. Joj, jel me hladira. Joj, da je ovako, zaplivat sad jedno. Uf. Baci se, skok. U što me pripade. Joj, jel se hladira. Joj, jes mi lijepo. Joj, majko draga, da je ovako, doživotno. Što nisam tamo u nekoj Arabiji rodila. Joj, ode stu. Gdje ćeš, bola? Samo, belajna, belajenu. Nije smo ovo prilipo za mene. Tako, joj, jel se hladio? Joj, majko, dana. Hoćemo li zaronit malo prijo? Čekaj, stani. Koja čija je ono onako fina. Ode. Merhaba, vidimo se u Fidesen. Jesam zalilo sve, jel? Znači, ovaj video ima da lajkujete odmah, znači, begi Bože. Nemoj da vam ja dolazim tamo. Subscribe obavezno, zvonce, znači sve, ali, znači sve. Znači, obavezno subscribe, jer to mi mnogo znači, znači, begi Bože, idemo do 100.000. Idemo premaši sve moguće. Ako ne budete subscribe bacili, ja ću vam doći u san, pa ćete me sanjati. Pa će vam biti noćna mora. Da, da, Dragane, nema sa mnom za frkancije. Ostanite do kraja videa. Ćao!